Mi smo dogovorili sa rukovodstvom Radničkog da ljubiteljima fudbala predstavimo, da tako kažemo, na delu sve selekcije Pirotskog kluba. Bratislav Savić trenira kadet. Baki, to je generacija koja? To je generacija 2099. godište, generacija, da kažem, koja je jedna od dosta dobrih selekcija u našem klubu. Mi imamo neki cilj da probamo da osvojimo tu ligu Istoka i da se plasiramo u kvalitetnu kadetsku ligu Srbije. Ono što je rukovodstvo Radničkog na skupštini reklo, to je da će pokušati da promeni organizaciju rada, odnos kada je u pitanju rad sa mlađim kategorijama. Pre neki dan je i potpisan ugovor sa Čukaričkim o razmeni trenera i tako dalje. Potom da će biti pripremljen program koji se radi u Fudbalskom savezu Srbije. Da li se to već osjeća na delu? Naravno, to mislim da je lepo od strane uprave kluba i od ljudi koji vode ovaj klub. To je, da kažem, možda i novina ovde u našem klubu, da već počinjemo da radimo po nekom planu i programu koji svi evropski klubovi to već primenjuju. Tako da mislim da će to kod nas brzo da se usvoji, da to bude baš pun pogodak za sve nas, i trenere i igrače pogotovo. Ovo je jedna selekcija koja je već prošla određeni rad. Koliko ima u ovom trenutku u tvoje selekcije igrača i da li razmišljate o tome da malo obiđete ostale opštine, da eventualno pokušate da pronaćete još negde talentovani igrač? Trenutno u kadetskom pogonu ima oko 25 igrača, registrovani, pripremljeni, radimo već mesec dana skoro pripremni period. Naravno, trudit ćemo se da pokupimo sve u okolini što nam bude palo na oko ili što bude bilo vredelo da dođe ovde i da pomogne i nama, a i naravno i sebi da pomogne da napravimo neki dobar uspeh. U oči školske godine planira se jedan turnir, dakle neko ovaj razgovor, pored ostalog, bude i poziv mališanima koji su ovo godište i mlađe, naravno, da dođu i da treniraju ovde u Radničkom. Vi imate sve tehničke uslove. Tako, imamo odlične uslove, sve odlične uslove imamo za rad. Pozvao bih svu decu koja su zainteresovana, uvek mogu da se obrate bilo kom treneru, bilo kom čoveku ovde na stadionu koga sretnu, da se raspitaju i da dobiju pravu informaciju kad mogu i šta im je potrebno da dođu i da počnu treniraju. Dakle, kad prvenstvo počinje? Prvenstvo trenutno još se ne zna, sredili su sad Srpsku ligu i zonu, nadam se sad će biti za omladince, kadete, petliće i pionire, pa ćemo saznati u toku narednih par dana, u toku sledeće nedelje. Vrata Radničkog su otvorena. Naravno, svima.